Sagan. I pozdrav svima ljudi, dobrodošli u Serbian Games channel. Danas igramo u Wolfenstein, kao što vidite 2009. Evo Return to Game. I nastavljamo da smo stali šta ujebote. Da, stigli smo do ovde. Sam sekund ljudi moji da ja podesim controls za miša da mi se brže ne se pomera sam, nađem. Evo sensitive, ja tako. Treba još da se pojača, ajde. Evo ga. Tako. Vidimo sad kako je, pomerim i ovo. I dalje me nerviram, ali dobro, na vezi. Da vidim, aha, trebamo vamo da idemo. Dobro je. Sad bežimo. What the fuck, kako ću sad proći, aha, može. A daj bre, jebem u mamu. To je ono kad si iznerviraš fazom, dođite popizdiš. Znači stvarno, sad moram opet da igram. I sad će kao da padne to. Jeste se baš sad kada si mamicu ti jebem. Šta? Pa šta sam uradio bre? Ne kapiram. Jebem mu sve. Sad trebam da stavim ovdje, a? Dobro, stajat će ovdje. I... Gledaj, kako da preskočim ja to? Kako? Aj mi kažete kako preskočim ja to. Ljudi, dok se učito vam kažem, moje novo ime na kanalu je Serbian Gamer Channel, rekao sam vam već. Vjerovatno ste čuli svi. Šta radiš to? Šta radiš? Jebem u mamu. Evo ga. Dobro je. Evo ga, preskočili smo. Jebem u mamu da nismo. I... Ne. Uvek kliknem, zašto sam navikao kad igram Far Cry 3 ili GTA 5 uvek se klikne na pa sad spenjemo gore. Evo ga, šta da se trebam da bežem da trčem na vamo. Ujebem ti mamu, onda idemo vamo. Jebem ga usad, zbog njega moram... Šta je bre bilo, aj beži. Alo, mali šipac. Gle. Šipac bre. Šta ovo? Bože mi sad. Šta trebamo ovdje proći? Aha. Trebamo ovdje gore se popnem. Gdje sedam dva malo. Valjda. Šta, skaču na voza. Sad trebam da rokam. Ovo je najmoćnije do jaja ako trebam da rokam. Vidi ih. Pičku materinu, šta vi ih sner... Jebote. Vidi ih. Samo rokate ovako sa strane i vidjet ćete u ovoj burići rokate. Evo vidite ove burići. Evo nas ljudi, prešli smo. Mission complete. Evo. Enter. Evo ljudi, krenut ćemo i od druge misije malo, pošto smo tek počeli igricu, ono. Ajde. Šta sad stižemo vozom? Kaj, neću da diram, neću motam. Kako si iskočio sad si ti riba. Vidjeli su me, jebeš i mater bre. Ne, G. Da, G. Rokam. Puf. Ali roknulo malo nešto. Nije ništa puno. Da sad idete da idem vamo. Šta je bre bilo? Pali bre mali, alo.
Idem vamo dola. Pa onda ću da trčem vamo, da ću pobegnem. Ćem da uđe. Ne ser da će da uđe. Neće dođi. Ali ja to imam nešto problem sa slušalicom da... Da trebam da idem vamo. A, tvori se. Evo ga. Sad će onda Kenja, tu nešto, nemam pojma ni ja. Evo ljudi, to ćemo da pauziramo i da izađemo. Yes. Evo ljudi, ovdje ćemo da zaustavimo, samo da izađem. Ali tu nije kraj. Znači ljudi, slučajno sam bio, kad sam napravio onaj film, slučajno sam izbrisao GTA 5. Tako da, evo kao što možete vidite, ja ga opet instaliram. Ali instalirat ću i original, pa ćemo da igramo trke. Tako da vidite, evo, piše tek za 12 sati, stavio sam ga jutros oko, nemam pojma, ja kad nemam pojma, stvarno, ali eto vidite što se ovdje imamo od igrica, samo što ovu ne igram, ovu ću da snimam, vjerovatno još, to je to ono, ovo ne znam šta je, eto, uglavnom, to je to sve, naravno, internet. Eto ljudi, to bi bilo to što se tiče ovog klipa, nadam se da ako jeste obavezno ste like, share i subscribe, a do tada jedan veliki srdačan pozdrav!